ovaj, napravit ćemo to, to možete da pravite kad imate neku žurku deci, pa za čas to fino napravite i vi jednostavno želite za večeru ili, ili za doručak. Baš je fino, meni se zaista dopada, pravila sam par puta i mislim da je stvarno fantastično. Za ovaj recept bit će vam potrebno jedno pakovanje viršli koliko želite, ja ću vam samo pokazati par komada. Jedno jaje, 100 do 150 grama brašna jednog i drugog, znači hlebnog i kukuruznog. I još posebno vam treba malo brašna, zatim jedno dvije kašike susama, oko 100 litra, pazi ja, 100 litra, ludom razinu, 100 ml mlijeka, dvije kašike pavlake i da vidim da li još nešto da soli tu treba i malo praška za, praška za pecivo. Au, nisam valjda nešto propustila. E, idemo za časno napraviti, potrebno su vam i uvišta piće koje prethodno morate bar držati jedno desetinu minuta u vodi, to samo ništa peći za, ovaj, za meso, za, ovaj, kad pravite roštilj. Stavite ju u vodu da se malo napiju vode, da vam se ne zapale kad stavite ulje. I jedna duboka čaša. Primaknite se bliže da vidite kako baka pravi. Prži se ulje. Potrebno je i, znači, i ovaj hartija za upijenje. Idemo časno napraviti i spremiti jedan lijep obrok. Kecinica oko struka i krećemo, dragi moji. Ja mislim da ste raspoloženi da se i danas družite sa vašom bakom. I sad kažem ovo, vidite, treba znači izmeriti koliko otprilike, pa jednostavno pokidati. Samo koliko da, eto, može da se... Zato ovo ne treba puniti.
Evo ga. A? Šta kažete? Ništa ne kažete. Ništa vas ne čujem. Obožavam. Obožavam ja. Ne znam vi. Da li ste pravili? Ako niste, probajte. Recept tipa. E sad, uz to možete već dodati sve što vam pade na pamet. Čak i paradajz, sir. Ne znam šta sve možete, ali dodajte sve što vam je na duši. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete napraviti i probati. I kad probate recept od početka do kraja, vi napišite mi neki komentarić. Nemojte zapisati. I molim vas da se prijavite na kanal. Nije lepo da gledate krado i na kvarno. Jer sam vam pričala kad sam bila u jednoj prodavnici. Neću imitovati. Jedna elitna prodavnica zaista. I uđem unutra i koliko sam ušla, devojka koja, mislila sam da je devojka, ona je stvari udata, kaže, jaoj, baka, šta treba ono? Jao, samo da vam kažem, ja spremam vaše recepte na kvarno. Ono se sad nešto pomisla, šta je to sad znači na kvarno? Ja kažem, a što na kvarno? Pa kaže, ja spremim, gledam vaš recept, spremim po njemu, ali ćuti ne kaže mužu. I muž jede i kaže, a o, super si ospremila. A ja neću da kažem da sam na vašem kanalu to našla i da sam to naučila. Znači, to je spremanje recepta na kvarno. Pa eto, može i to, što da ne. Zato se prijavite. Prijavite se obavezno. Imate gde. Zaista smo velike. Ovo još malo pa će nas biti preko 150.000. To je velika cifra, da vam ja kažem. Sigurna sam da ćete na ovom kanalu naći bezbroj na hiljade recepta divnih. Ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Neka nam Bog sve pomogne. Molim ti se Bože, pomozi nam i daj nam zdravlja. Ostalo, svako neka se trudi i neka se brine. Eto, to je bilo sve. Hvala za današnje druženje. Čekam vas sutra ujutru u 8. Kuca baka. Dođite opet. Dođite da se družimo. Ljubim vas još jedno. Zaista ste divni. Pišite mi obavezno i prijavite. Recipe, só para comer.